teritorija. Ti si Bosanac, kao što ja kažem za nekog da je Šumadinac. Ako pričam o tome, može. A si Srbin, prijatelj. Nisi ko, šta? Mislim, ja ludim više od toga. Mislim, dosta mi ih je. Daj bre, ono, imate mape da vidite gde su Srbi bili pre, a gde su danas. I mi kao, znaš, ono, mi imamo ekspanzije. Ne, prijatelji, vi nas sistematski uništavate, ubijate. Ali, kako bih rekla, ima da preteknemo opet. Savladat ćemo mi i ovo, znači, ono, nije to nikakav problem. E, to nam je loša osobina što nas uopšte ne interesuje šta pričaju o nama. Jer mi znamo da to nije tačno. I to je naša najveća greška bila 90-ih. Da mi toliko naivni budemo, da ne vidimo da ceo svet namerno, tendenciorno, satanizuje Srbe. A mi ono, šta pišu broje budale, sve je normalno. I nama smešno. Umesto da uložimo kentu, kreće lobiranje, kleće ovo, kreće ono, traži druge prijatelje da nagrnu za tebe. Mi ne. Mi kao pravednici neki... Nama, istina je na našoj strani. Istina je na našoj strani. Pa ne može ljudi tako, mislim, ono, u ovom trenutku istina baš nešto je nije bitna. Lepo je što je istina na našoj strani, a narod ćemo mi morati da se borimo. Da istina pobedi na kraju. Kao što hoće. Ja sam uopšte ne, ono, ja sam nekog čak sigurna da dajem 10 fora. 10 godina fora. Federacija neće postojati. Promenit će se slika sveta. Apsolutno ta neka mini džamahirija nazadnog karaktera 19. vek ne može da narušava sliku Evrope. Znaš, i više ne pije vodu. Da Srbi, ovakve kakvi su, mislim, budu divljaci, a ovi tamo primitivci u Bosanskoj federaciji da budu plemeniti od njih. To ne pije više vodu zato što nije tako. Znaš, i to nam je loša osobina. S jedne strane je super, mi nismo zavidni, baš nas briga, radite što hoćete. Znaš, u ovom trenutku, na primjer, sad svi nešto kukaju tamo za nama, saosećaju sa nama, znaš zašto? Samo zato što oni nas više ne interesuju. Mi, od onog momenta, kad smo zauzeli stav, e, aj tamo, Hrvati, veš bre, to vidio, federacija to, aj bre, tarite se. Ende, gotova priča. Mi ne možemo da živimo od njih. U rođenom gradu mi ne možemo da živimo od Slovenaca, od ovih iz federacije, od ovih iz Hrvatske. Što se Makedonaca tiče, navikli smo. Oni su od uvek dolazili u Beograd, Makedonci inače. Od uvek, nikad nisu ni prekidali. Mi imamo poseban odnos sa njima. A ovo znači, ono, sjašite bre više. Sad vam odjednom Beograd najbolji na svetu, sad su vam Beograđani, Srbi, ono, super, super, super. A šta je bilo ovo ranije? Zato mi ne smemo da zaboravimo. Super, divno, krasno. Oprostit ćemo svakako, jer to je nama u prirodi. Ali nema više da nas naučite. S tim smo mi završili, istorijski smo završili. To se osjeća. Zato imaš provokacije iz federacije da se kače na nas. Znaš, Srbi nešto, jer njima treba interakcija sa nama, jer ne može, oni osjećaju jednu prazninu. Znaš zašto? Zato što bosanski musliman nema identitet, nema istoriju. Bosanski musliman da bi opstao mora da bude u konfliktu sa Srbima, jer Srbi su poprilično stari narod s tradicijom i s istorijom. Mi smo im to presekli, sad se svađajte sami sa sobi. Oni su gotovi. To je gotova priča. Zato je nama sve jedno, kogoda dođe ovde, niko nekakva pompa se ne pravi, ostalo. Ne zanima nas ništa. Mislim, mi dolazimo u fazu ravnodušnosti da nas više ne interesuje neko će pobedi. Jer toliko je očigledno da u ovom trenutku mi nemamo snage. Mi stvarno nemamo snage. Prvo, mi ne znamo protiv čega mi idemo. Znamo, globalno gledano. Jer ovaj svet je podeljen sada na zapad i na istok. Meni je istok daleko bliži. Zato što kultura, tradicija, humanizam, to je ipak na onoj strani. Nije na zapadnoj strani. Zapad je otišao u jedno ozbiljno ludilo. Ma bre, prešli su granicu horizonta i dali mu na gasu. Oni ne mogu da se zaustave. Problem je u tome što oni ne mogu više da podnesu teret tog ludila i oni žele da ga podele sa drugima. I mi se tu nešto poturamo. Ja samo pitam, ja se izvinjam. Ne interesuje me. Ja nikad nisam bila...